dakle danas su ovako žestoke teme, kad je politika i kad je zdravlje, sad baš to rekao u pitanju, dakle pozornost, interesovanje, ako to tako može kaže naših gledalaca i gledateljki prevashodno kad su ovaj priču u pitanju, ne manjka, ako to tako izlo možda se kaže. Doktor Dašković, dobar dan. Dobar dan. Kako ste, lepo izgledate, moram da kažem. Mislite, ja ili me žena lepo obuka? Ne znam, to ćete... Ima jednog i drugog. Pa penzioner mora lepo da izgleda, valjda. Mora tako da bude. Pokušam sad da vas skenem. Ja nemam onaj skener ko vi što imate tamo u poliklinici. Ali imam ovaj neki sopstveni, pa onda gledam da dopočem. A vi stvarno napravi greš, nije poliklinika, bolnica. Bolnica sada, jo. A bila je? Bila je. Do pred 2-3 mjeseca. E, od kad sam počeo kod vas da dolazim, postala je bolnica. Da li ima neke veze? A evo to rešimo. Razlika je u... Poliklinika je ustanova gde se uglavnom rade pregledi i neke intervencije u lokalnoj anesteziji, bez stacionog lečenja. A bolnica je nešto, ona je specijalna hiruška bolnica gde se mogu raditi operacije u opštoj anesteziji i gde se pacijenti mogu hospitalizovati. Što znači da imamo i posteljni blok, odnosno apartmane gde pacijenti mogu da leže posle operacije. Tu je suštinska razlika. Ali u našem zakonu mnogo toga je isprepletano. Pa i tu ima mnogih konekcija, neobjašnjivih, objašnjivih. Ne znam šta da vam kažem. Možda najbolje da ne komentarišem. Zbog inspekcije i sličnih stvari. Pa sad je inspekcija na terenu. Ko sad gleda od ovih zaposlenih televiziju? Niko. Pa gledaju. Gledaju. Ne može će šafra neko. Pa ne znam, pa gledaj, vi se reprizirate noću, danju, tako da. Mi smo ovako... Bolje je biti smeran. Ne delite vi meni tako, vi ste ovako dosta u drugačijem fazonu, ali neka to bude tako u ovom trenutku. Pa ne. Nisu smerni, hoću tako da kažem. Kako nisu? Pa nisu. Sve. Pa kako može jedan lekar, vrhunski lekar, hirurg da bude... Pa vi imate svoje, ja imate svoju istoriju. Pa zato. Dakle, na istoriju bolesti. Upravo ste. Svako od nas ima istoriju bolesti. Svoje vremeno je Usgrščica bila kod nas na Vojvodinskoj akademiji. Moj kuma i mene, samo lud i pijan čovjek može da radi posao koji radimo. Mi, na primjer, danima ne izlaziti iz sale. Mi smo se nekad trudili posle operacije ili kad odemo posle više sati ili više dana boravka gore, da ne budemo ludi, nego pomalo pijani. I nije to bilo loše. Kažem nešto, da smijem se izbog toga što svašta čovjeku može da se omakne, ko što je sve rekao, ima ti sobstvenost. Pa kako ne sad? Ali ovako... Kao što svaki hirurg ima groblje, u jednoj porodici. Tako ima i svaku istoriju bolesti. Svoju. Nema hirurga koji nema svoj grob. Kaže, hoćeš da navijemo sat, treba se dižemo rano ujutro i onda izleti čovjeku i ovako rečenica. Ne, neka, probudit ćemo se prirodnu smrću. Pa možda je to najlepša smrt. Ima jedna lepša. Nećemo sad. Zašto je bilo sad juče u novinama? Pa jest. Gospodin, događa se u Republici Srpskoj, ovo se gleda, vjerojatno oni znaju bolje od nas. Negde u Banja Lucija, mislim da isto. Pored Vrbasa. Eto. Znate, ste čuli to? Pa jes. Pa znate. Znate i vi, verovatno. Vi znate sve. Nemojte vi. Ovi naši gledalci sve znaju, da znate sam. I šta se tu dogodilo dalje, znate i nećemo o tome da pričamo, ali ćemo pričati o tome da je problem veliki kod većine ljudi kada uđu malo... Ne znači da je to vezano samo za godište, godine, nego da je to možda vezano za način života. I uopšte, da li narod, da li se zna, da li narod zna šta treba da radi da izbjegne pojavu koja se zove proširene vene, danas je to tema, da li na to utiču godine, da li na to utiče stajanje, da li na to utiče, kažu neki podaci, trudnoća, evo, doktore, otvaramo priču. Da, pa to je, malte ne, proširene vene su danas zarazna, nije bolest, naravno zarazna, ali pandemijski karakter ima, čak po nekim analizama, 10-30%, po nekim analizama čak i 30% populacije ljudske ima sreće se sa problemom venskih bolesti. Što nije malo, to je stravično kad zamisli da svaki treći čovjek na zemaljskoj kugli ima neki problem. Ali ono što je sigurno da posle 50. godine u nekom odraslom dobu polovina ljudi ima taj problem. Već. Ba naravno. Kažem već zato što sada ljudima se produži životni vek. I ono što je sasvim sigurno
kakve god analize da su rađene bilo gde u svetu, nedvosmisleno je dokazano da 10% ljudi posle 60. godine ima simptome hronične venske insuficijencije. Znači svaki 10. čovjek koji hoda Beogradom, svetom, Njujorkom, ima hroničnu vensku insuficijenciju. A poražavajuće da svaki 10. od tih, znači svaki 1%, 1% populacije ljudske hoda i ima ranu na nogama. E, to je poražavajuće. Znači, 100. čovek u Knez Mihajlovo ima ranu koju je prikrio na ovaj ili onaj način. Tako da, to je, nažalost, problem koji se sve više ističe kao problem gde neke velike zemlje poput nazovi ovih naprednih zemalja, da im ne pominjemo stranu sveta, razumemo se, ogromna sredstva izdvajaju za lečenje hronične venske insuficijencije. Naprimer, ova najveća vodeća, jedna od najvećih, 2,5% zdravstvenog budžeta daje za lečenje vena. Amerika, naravno, u Americi se radi. Možete misliti, znači, 2,5% američkog budžeta namenja lečenju, svih ide za lečenje vena. Zašto? Ili, ako vam kažem da u toj jednoj surovoj, najsurovijoj zemlji što se tiče zdravstva, ako lekar napiše da je potrebno operisati vene radiotalasima, što je najskuplja metoda lečenja vena, vi to dobijete besplatno ako ispoštujete savet lekara. Do neke 35. godine ili 40. zaboravio sam. Jer su ti surovi ekonomisti izračunali da je jeftinije da plate tu operaciju koja tamo košta 10.000 dolara, nego da ga leče od hronične venske insuficijencije posle 50. ili 60. godine, da mu previjaju rane, da izostaje sa posla i tako dalje i tako dalje. Tako da je to jedan problem koji, nažalost, svi pomalo olako shvatamo. I lekari, a boga mi i ljudi. Uvijek je to za posle, kod muškaraca je to karakteristično, kod muških je to upečetljivije, jer muška noga, dlake, ne predstavlja estetski problem, ko to vidi, ništa mi ne smeta, inače u genima ubiti svakog muškarca da mu nije ništa, tako da može sve, prema tome šta su to proširene vene. Ništa. Ništa. I on tako gura dok se ne otvori rana, dok ne počne da otiče i tako dalje i tako dalje. Doktore, neko se javlja i naravno da vas pozivamo da se javljate i da iskoristite šansu da postavite pitanje ili da nešto prokomentarišete. Izvolite sada vi, odakle zovete? Da li se čujemo? Moramo biti malo brži. Halo? Ne čujemo se. Idemo dalje da malo pričamo, da krenemo u tu priču. Uzroci nastanka, kako se ovde kaže, varikozno izmenjenih vena su... Varikozni sindrom, varikozne vene, proširene vene. To da prevedemo. Varikozni sindrom, to su znači proširene vene. Pa mnogobrojni su uzroci nastanka, ali stvarno generalno dominira nasledni faktor. To je ovaj prvi. Da. Nasleđuje se slabost, genetski se nasleđuje slabost vezivno tkiva, vezivno tkivo, odnosno omotači i zidova vena su slabiji tokom života i iz nekih drugih razloga dolazi do proširenja, degeneracije itd. Ne samo što se nasleđuje slabost zidova vena, nego se, na primjer, nasleđuje i slabost zalistaka. Negde genetski je tako napravljen vena da nema zalistaka, a zalisci u venama su... Ajmo da pogledamo onda to. To je animacija broj 3. Ja molim da dok pričamo sad o ovome, naravno, vrlo je to aktualno. Ovo je animacija, znači ovo je crtani film praktično. Nacrtano, da bismo malo videli mehanizam, kako sad to izgleda kada dođe do tog poremećaja, ali da ja ne pričam, pustite nam to, a doktor će da, evo, malo gledati, nemojte vas buni ovo što vidite, to nam malo se pokvari monitor, ali ćemo vidjeti. Može da krene to, evo ga ide. Sad vidim koliko ćete vidjeti ovako, ne znam, ali u svakom slučaju ćemo vidjeti ono što je najopasnije u celoj toj priči, to je vraćanje krvi. Upravo tako, vraćanje krvi iz dubokih vena. Površne vene, ja često kažem da je glavna površna vena, figurativno je Sava, a duboke vene su Dunav. Znači, prirodno je da krv teče dubokim venama. Otprilike više od 2/3 krvi treba da teče, to su arterije, 2/3 krvi treba da teče dubokim venama ka srcu, a trećina, ovo su vene. E, sad vraćamo, gledamo to kako se, evo,
No, sad ne možemo pratiti baš ovo, jer gledamo što je... Ono što je karakteristično, ja ću vam reći. Vidit ćemo to u jednom trenutku, da, upravo to. Znači, trećina krvi treba da ide površnim venama. Kod varikoznog sindroma, kod bolesti proširenih vena, količina krvi koja teče, ovo je mišićna pumpa, koja je vrlo bitna. Evo zalisci kako funkcionišu. Oni ne smeju da, zalisci venski, ne smeju da dopuste vraćanje krvi prema dole. Znači, krv mora da ide prema srcu, zalistak zatvori, a mišići rade svoj posao, to je takozvana mišićna pumpa koja gura krv. Ovde čini mi se da je u pitanju insuficijencije, vidite zalista kako ne zatvara i krv se vraća super. I tu je taj problem. Tu je problem. Evo vidimo sad. Najveći problem, ona se širi, krv počinje da se vrtloži i eto vam mogućnosti različitih komplikacija. Nego da završimo ovo, kad se krv mora da teče većim delom kroz duboke vene, ako se krv iz dubokih, zbog insuficijencije zalistaka, što smo ovde videli, vraća u površne, nastaje problem proširenih vena. I imamo onu inverznu situaciju. Voda iz Dunava se preliva u Savu, a to nije dobro. Nikako nije dobro. Sede poplave, a poplave su u stvari proširenje perifernih vena. To je suština kod venskih bolesti. Vraćanje, evo ovde prikazano... Sad se, to je sada uklanjanje, odnosno operacija, tako, jeste, u pitanju... Ovo je pokazan modus lečenja, bit će pokazan modus lečenja proširenih vena. Suštinski mora se uzročno reši problem, da se više krv, evo ovde, ne vraća u površne vene. Mislim da ćemo to mi kasnije komentarisati. Evo, on je ovde, unoči se ova, je tako? Sonda. Sondica. E sad, koliko sam ja naučio ovako kao laj, ja sam naravno da kao bilo ko, ko ništa ne zna o tome, ali imam ideju da pričam o tom problemu. Evo, gledamo sad to kako to izgleda, je tako? Dobro, malo što ste o tome pričali. I sada, ta sondica, ona praktično eliminiše tu pokvarenu venu. Suština priče je da se reši uzrok nastanka proširenih vena. Ako je uzrok nastanka proširenih vena vraćanje krvi iz dubokih vena, onda treba to zaustaviti. Ako zalistak na ušću glavne vene u duboku, u preponi, ne funkcioniše i krv se vraća, jasno je da to treba rešiti. Ako vene spojnice koje spajaju površnje i duboke vene u potkolnici i natkolnici ne funkcionišu, njihovi zalisci, pa se krv iz dubokih vraća u površnje, to treba rešiti. Na sreću, ima danas zaista dosta tih metoda lečenja, savremenih metoda lečenja vena, tako da se ne mora velika trauma učiniti pacijentom jer se problem rešio. Ranije, kod klasičnih hiruških metoda lečenja, mi smo vadili tu glavnu površnu venu koja funkcioniše kako ne valja, čiji su zalisci propali i samim tim podvežemo njeno ušće na mesto gde se uliva u glavnu duboku venu, u preponi i nju izvadimo. To je klasična operacija vena, ono što se ranije zvalo stripping, to svi, većina ljudi, kako narod kaže, čupanje vena. Jedan ružan izraz, ali ima pomalo slikovitosti u tom, baš se ona čupa, do duše, ne baš kao što kaže ova reč, jedna sajla se plasira kroz venu i praktično ona se određenom tehnikom izvlači bilo kroz preponu, bilo kod članka, stvari je škole, kako se radi ranije. Šta ćemo sa tom krvlju koja je išla kroz tu venu? Upravo je to cilj, da se krv koja je išla kroz tu bolesnu proširenu venu usmeri da ide kroz duboke vene. Krv traži sad novi put, mora da ide kroz duboke vene i mi uzročno rešavamo proširene vene. Krv koja teče kroz proširenu venu samo nam štete donosi. Krv, odnosno tečnost kroz venu mora da teče, kako bi fizičari rekli, laminarno. Znači, ne sme da bude sa onim slojevima, ne sme da bude vrtloženja. Kada je vena proširena, eto vam vrtloženja, eto mogućnosti taloženja trombova, eto mogućnosti... To je najveća opasnost, tromb. Pa jeste, sve je opasno dok se ne desi. Kad se desi, stvarno je opasno. Onda je stvarno velika opasnost kad se nešto desi. I ja mojim pacijentima često kažem, kad dođu i baš uzde predavljene, pogotovo su muški, indolentni prema problemu proširenih vena. Ma doktore, nije mi ništa, pa to je sve dobro, ali vene ne treba operisati da bi se, samo zbog estetike. Kod žene je dominantan estetski razlog operacije vena, ne uvek, ali u većini slučajeva jeste, ali vene ne treba samo operisati zbog estetike.
nego radi sprečavanja nastanka komplikacije. A one su, komplikacije su mnogobrojne. Od banalnih pa do zaista ozbiljnih koje nekada nose i opasnost životnu. Još ću da napomenem ono što sam naravno učio noćas, da su još možda faktori nastanka dugotrajno stajanje. Jeste. Pa hormonalne neke razlozi. Dugotrajno stajanje je sasvim jasno. Ako čovjek dugo stoji, pomaže sili zemljine teže da krv ne teče lagano prema gore. To se kaže da podizi, da se malo relaksiramo, da kaže podigni noge na stolicu. I zbog vene, i zbog drugih stvari valja malo podići noge. Da se mačice. Da, malo, ali na taj način pomažemo pod oticanju krvi prema srcu. Stajanje je najveći neprijatelj proširenim venama, odnosno venskog sistema. E, to ste čuli. A sada čujemo mi vas, šta vi kažete. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Doboja. I kako je u Doboju danas? Pa lijep dan, malo oblačno, ali ljepše nego prethodnji dana. E, Bogu falo. Čuj nešto. Izvolite. Slušam te svaki dan redovno od kad počneš pa dok ne završiš. Jel ti jasno? Jeste. E, znaš li ti, neću pitat doktora, koji je sutra datum? Nije valjda nešto da ne znam. Šta sad to? A? Dan mladosti. Nisi generacija moja. 25. maj. 25. maj. Ali šta je sa slavom 25. maja? 25. maja se sjećam odlično, bio sam na Stetu nekoliko puta i čekao sam druga Tita, a kad je dolazio s aerodroma, ako je to bio on, mahu sam ovim zastavicama. A meni je dolazio u moj hotel Bosnu u Doboj, u posjetu. Dobro. E, i drugu, tog doktora neću pitat za lijekove jer ja sam radila 45 godina aktivno. Gde? I imam vene, ali nisu one izašle, nisu nego kapilari i to sve. Ali trošim redovno sredstva za to. Koja? Pa tablete i vendoksin kap. Vendoksin? Jeste. I Voltaren mast i Venogel. Da. I Venogel. Jeste. To doktor sigurno zna. Ja ga puno pozdravljam, jako lijepo objašnjava, ali... Pa mora. Stara sam. 45 godina sam radila, nešto, to je jako, jako puno. Svaka vama, gospođo, čast. I to znate gdje sam radila? Gdje? U Doboju 23, a u Austriji 22. 22. Kako? E sad, ajde. Gdje ste dobili vene? U Austriji ili u Doboju? U Austriju dobro isto sam radila i u hotelu i tam i vam i sve, ali dugo stojanje. Eto. Dugo stojanje ne išlo. Draga moja gospođo, hvala puno na javljanju. I vama hvala puno, na svaki dan vas gledam i slušam i sve mi je jasno što god reknete, ali mi malo nedostaje onog našega lijepog vremena. A ja sam ošla u penziju one godine kad ste vi bombardovani nešto. Znam ja to, 99. A drugo, kad su bebe naše pomrle u Banja Luci, ja sam crkla u Austriji plakavić. Eto vi. Dva zeta sam imala na ratištu. E, sad ovako. De. Hvala vama puno na javljanju. Drago mi smo popričali. Rekli ste nam neke stvari koje se tiču ove teme. Niste bili van teme. Stajali ste ceo život. Hvala Bogu da ste dobro prošli u cijeloj toj priči. Ako ste dobro... Odlično. Jel da, doktore? No, super. Kažu, ko zaradi penziju u Austriji, Švajcarskoj, Nemačkoj... Živ. Kaže, Negritska je dugo. Prema tome, suština koja je to jedina posljedica prošljeni kapilari. A to što... Šta je ovo? Vendoksin, Venogel, Voltaren? To... Voltaren je antireumatik. Ja mislim da je to najbolji lek koji gospođa uzima, jer to dugo staje. Sigurno ima i neke koštano-zglobne probleme, tako da Voltaren puno... To je okej, jel? Da. To ste čuli? Venogel... Je to ono... Ja mislim da je bolje da nastavimo priču. Mislim da se vam dosta iskomentarilo. A skupo je. Mislim da bolje... Gospodje, čuli ste sad ovo, između redova, ako ume da čitate, bolje pročitati nego one što čita samo redove. Nemojte da padate na te reklame, mnogo, molim vas. Molim vas sve. Dakle, nemojte tamo svašta... Kako gledate vi na to? Plejada nekih starica ili starijih ljudi koji kažu doh nisam kupio ovo i sad sam se preporodio. Ali meni sve čudi nešto...
Kako ko pada moguće? Na to, doktore? Pa vidim da mnogi padaju. Pitaju svi da li da kupe to i ja im kažem, naravno, malo drugačije im kažem u odnosu na ovo što sam vama rekao. Koliko ima efekta u stvari? Dušu leči, psihu leči, ali sve ostalo. A skuze skupe. Ali praktično, neverovatno je kako na oficijalnim programa, oficijalnih televizija, nešto, to je nespojivo sa normalnim poimanjem stvari. Ajde da pogledamo te, ali sad ovo nije crtani film. Ovo ćete sad vidjeti noge, i jedne, i druge, i treće, i muške, i ženske, i sa tim venama, i kako to izgleda, vidjet ćemo sada u prilogu, odnosno to je neka pokrivalica, doktore, možemo da pričamo, to je svi da pričate, to je broj 4, da ga režio, kratko traje minut jedan, ali dosta ilustrativno da se podsjetimo kako to zaista izgleda kod ljudi, kod žena, evo gledamo to. Ovo levo neoperisane, desno su operisane. Da, izgleda, evo. Da, ovo je uobičajeno. To je uobičajeno ovako? Ovo je uobičajeno praksi da se ovakve vene operišu. Malo je neobično, čini mi se ovo ženske noge. Izgleda? Da, neobično da žena dođe do ovoga, verovatno je zaradila penziju stajaći ili... Eto, čuli smo. Nažalost, to je. Mnogo mi je žao za vas. Stajanje je najveći neprijatelj venskog sistema. Mnogo je bolje hodanje, malo manji neprijatelj od stajanja je sedenje. Isto? Da, sedenje. Ja sedim. Pa dobro, šetajte. Mrdajte noge ispod stola, nešto, ako možete. Evo ovako, nacrtamo proširene vene dok pacijent stoji. Evo, nacrtamo nekim flomasterom koji se ne briše. Tako se radi, jel? Pa jeste. Jer kad pacijent legne, to se ništa više ne vidi. Ovako to nabrekne, jel? Da, da. Dok su ovako napunjene vene, mi to skiciramo dok pacijent stoji. Stvarno su to ti vodootporni flomasteri, ovo su generatori i različitih... E sad, ajmo malo da pričamo, malo na vreme... Brzo teče. Brzo, jako brzo teče. A imamo i neke obavezne discipline, poput izveštaja o vremenu. Molim režiju da to sakrenemo i to da odgledamo. Dakle, vreme, lasta, pa ćemo posle toga da idemo dalje. Kroz ovu priču idemo ka tim novim metodima. Ja sam se fascinirao vodenom parom. Možda ti sada malo da nam o tome pričate? Ekološka terapija. Sad ćemo to, ali sad prvo da vidimo kako nas doktore vreme očekuje. Da li ćemo moći da se šetamo, da ne sedimo, da ne stojimo? A ima vreme uticaja na vene. I to ćemo da naši. Samo da pogledamo prvo. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas na oblačenje i osveženje, tokom dana sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni vetar, uveče u skretanju na severozapadni. Najviša temperatura od 18 do 24 stepena. U Beogradu danas na oblačenje i osveženje, tokom dana sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature. Duvaće umeren jugozapadni vetar, uveče u skretanju na severozapadni. Temperatura do 21 stepen. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na hronično obolele i osjetljive osobe. Poseban oprez se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima kao i asmatičarima i reumatičarima. Glavobolje i problemi sa snom su mogući kod meteoropata. U saobraćaju se preporučuje dodatna opreznost. I naravno sad imamo izveštaj Laste, kratak, koncizan, pametan kao i uvijek, je li tako? Tako je, dobar dan vama i vašim gledalcima. Saobraćajnom preduzeću Lasta danas ima raspoloživih 644 vozila i planira da obavi 5401 polazak. Saobraćaj se za sada odvija bez kašnjenja i neodržanih polazaka. Od međunarodnih polazaka danas je išla Ljubljana, Pariz, Beč, Cirih i Split. Sve informacije o vremenima polazaka, dolazaka kao i cijeni karata za naše polazke putnici mogu da dobiju na telefone 0800-334-334 ili 011-334-8555. Svim putnicima i voznom osoblju želimo srećan put, vama i vašim gledalcima prijatan i uspešan dan. Toliko za ovo javljanje iz informativnog centra saobraćajnog preduzeća Lasta. Hvala puno, vi ste baš skratili. Ja se zapričao sa doktorom, nisam čuo sad kad ide za autobus za Pariz, za baš sam planirao. Ja sam za Cirih čuo. Za Cirih, da. Idemo zajedno na peron. 0,47. Ne znam koliko košta ono da uđeš u autobus. Ali to su drugi problemi. Hvala vama puno, dragi prijatelji iz Laste, što nam svakodnevno kažete šta i kako, gde treba i valja putovati, kada je Lasta u pitanju. Kada je vožnja nas, običnih smrtnika u pitanju, uvek moram da kažem, danas ću, vežite se, palite svetla, dajte migavce na vreme. Vodite računa, deca su svuda oko nas i oni ne vode računa, to znamo. Ako znamo da deca ne vode dovoljno račune, ma kako da ih učimo,
To znam, samo znači treba budemo još pažljiviji. A i vožnja autobusima posebno nije dobra za vene nešto. Žao mi je što to moram da kažem, pogotovo u onim lošim autobusima gde malo prostora ima za noge, gde ne možeš noge da mrdaš. Opterećenje veliko. Tako da, ali ja sam siguran da ova moderna preduzeća imaju lepe te... Sad su novi autobusi stigli. Jesu. Doktore, neko se ponovo javlja, ajmo tako, pa šta stignemo danas da kažemo, što ne stignemo. Ne mogu da se žalim sad na doktora, ja sad ću vama svima. Ja njega molim da dođe, on kaže, pa šta sad sam bio prošli mjesec. Dosadit ćemo nešto ljudima. Nećemo dosaditi, teme nikako nisu dosadne, nažalost. A ima ih. Ajte sada vi, imate prednost, izvolite. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Nešto pozdrav vama i vašem cenjenom gostu. Jako dugo sam okretala telefon, jedva sam ustala dobiti veze, tako da sam se kasno uključila. Nisam čula ni ime i prezime cenjenog doktora. Doktor Miroljub Drašković, dakle... Kako? Miroljub Drašković, čovjek koji se brine... za naše zdravlje, prevashodno kad su vaskularni problemi. Kažite mi, molim vas, gde radi i kako bih mogla doći na konsultaciju, pošto naravno tema o kojoj pričate, ja upravo imam taj problem. Evo sad će doktor da kaže gde se nalazi bolnica. Hirurgija Dere Drašković. Kod hrama Svetog Save se nalazimo, tako da ukucajte na internet, vidjet ćete sve kod hrama Svetog Save. Hirurgija Dere Drašković kod hrama Svetog Save. Hirurgija doktor Drašković se nalazi kod hrama Svetog Save u Beogradu. Kod hrama Svetog Save, hirurgija Ratković. Drašković. Sa DR. Drašković. D. Drašković. Tako je, Drašković. Drašković. Draško, znate, Draško pa od Draška bili mali Draškići, Draškovići. Tako je. Pokušat ću da... A kakav je vaš problem? Ajde, recite nam. Pa znate šta, ja sam pre 12 godina operisala vene na desnoj nozi, međutim, posle toga su se meni, ne tako brzo, ali ponovo pojavile i na jednom mestu imam onako, kao u vidu jednog malog čirića, ispupčenje i malo su izražene vene i dosta kapilara. Tako da me to jako brine i uvek moram voditi računa da, ne daj Bože, ne zakačim to i da se ne otvori, razumete? Da. Pa to je ono, nisu podvezane sve komunikacije sa dubokih, sa površnim venama. Moj savjet vam je, pošto ne može doktor ovako da vas pregleda, pogotovo ne takve stvari, samo ovim audio kontaktom, telefonskim. Brate, čuli ste... To se nalazi kod hrama Svetog Save, doktor Drašković. Nađite na internetu, ukucite doktor Drašković, sve će da vam odmah bude i gde i kako i zašto i tako dalje. Razumem. Puno hvala i sve najbolje i vama i vašem gostu. Hvala vama puno na javljanju. Što dovodite ljude različitih specijalnosti da može čovek. Samo je problem što imam utisak da više pre dobiju vezu ljudi iz Republike Srpske nego mi koji smo tu na pragu Beograda. Ne može to da se tako kaže zato što je jedan jedini telefon koji imamo pa ko pre dođe do toga. Neko je uporan i neko manje uporan. Ne znam šta drugo da vam kažem. Ne možemo mi da znamo ko se javlja. Gospodjo, mi ne znamo ko se javlja i kako. Dakle, ko se javi, javi se, pa vidite šta je reče čovjek iz Nemačke, kaže, čekao sam dugo da se uključim, pa hvala Bogu da je čekao, šta da radimo, tako je to. Pre nego što nastavimo priču, da mi završimo sa obaveznim disciplinama, to je sada u ovom trenutku Automoto Savez Srbije, kratak jedan izveštaj koji sledi, pa se vraćamo do kraja, pričamo o metodama kako da se toj pošasti stane u kraj, koje su sve to metode, ima i novih, ima i nekih klasičnih, ali o tome svemu posle ovog priloga. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema rečima meteorologa, vozači ovog drugog radnog dana u nedelji očekuje nešto svežije vreme i kiša koja je najavljena za veći deo naše zemlje. Zato obratite pažnju na mokre klizave kolovoze, držite veće odstojanje između vozila i ne ulazite u rizična preticanja. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju više opreza i na deonicama na kojima se izvode radovi. Do 25. maja radi se na sanaciji kolovoza na državnom putu prvog reda, na delu puta između Buvanj potoka i tunela Stražavice u oba smera,
Takođe, na autoputu u vremenskom periodu od 7 do 15 časova, od petlje Buvanj Potok do petlje Vodanj, izvode se radovi na popravci elastične odbojne ograde u oba smera. Radovi se izvode u pokretu sa povremenim zatvaranjem brze ili zaustavne saobraćajne trake i obezbeđene su adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Na istoj deonici je predviđeno da se danas završe radovi koji su se izvodili na obeležavanju horizontalne signalizacije. A od sutra, od 15 časova pa do 3. juna, doći će do izmene režima saobraćaja na delu autoputa od petlje Smederevo do petlje Vodanj zbog radova na sanaciji kolovoza na voznoj preticajnoj saobraćajnoj traci u smeru ka Beogradu. Za vreme izvođenja radova, petlja Kolari iz pravca Niša biće zatvorena za saobraćaj, a vozila će biti preusmerena na pravac Beograd-Niš, gde će se saobraćaj odvijeti dvosmerno u dužini od oko 4 km. Saobraćaj će se iz pravca Niša ka Beogradu preusmeravati preko postojećih službenih prolaza. Do 29. maja u vremenskom intervalu od 7 do 17 časova predviđeno je da traju radovi na redovnom održavanju zaštite od nestabilnih kamenih kosina na državnom putu 1. B reda na deonici Međuvrši Ovčar Banja. Moguće su povremene obustave saobraćaja u trajanju od 15 do 30 minuta, a radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. A kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 99 saobraćajnih nezgoda. 36 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost i jedna osoba izgubila život. Mi za kraj savjetujemo više opreza i tolerancije za volanom. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi naravno svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Sa nama je dr. Miroljub Drašković. Pričamo danas o proširenim venama i problemima. Imali smo nekoliko lepih tema, mislim lepih. Ona tema koja vas najčešće tište, ako to tako mogu da kažem. Neko želi da se doktor uključi, pa ćemo tako. Naravno. Naravno, izvolite, izvolite. Halo? Stišite televizor. Da, izvolite. Halo? Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Pa kako ja vas jako slabo čujem. Ali mi vas dobro čujemo. Doktor je tu. Ako imate neko pitanje, izvolite. Imam. Ajte. Imam na palcu nešto. Molim. Na palcu desne noge imam pola pobelovni palace. Pobeleo palac. Imam veze sa njegovim krvnim sudovima. Sa palčevim krvnim sudovima. Palac na desnoj nozi. Jasno mi je da li... Kroz beo, kao da nema krvi, ima... Evo, doktor je tu. Sa njegovim krvnim sudovima. Pa verovatno, sad ćemo čujemo. Sa mojim nema veze, ali sa vašim ima. Sa vašim arterijama ima, a nema sa venama. Znači, vama je loš dotok krvi. Verovatno neka arterijska bolest u pitanju, a... To je posledica nedostatka krvi. Ovo čemu priča... Kod doktora dođe za to doktora? Vaskularnog hirurga. Kod vaskularnog hirurga? Vaskularni hirurg mene upućuje kod ortopeda. Eto, onda nije dobro. Onda imate jake bolove, pretpostavljam da imate jake bolove i... Je li tako? Pa... Ne baš. Nego imam... Od tešne omuće imam izvitoperen prst, onaj dom velikog, onaj prskočin, ovaj veliki. Jasno, jasno. E pa dobro, sigurno treba da poslušate savjet vaskularnog hirurga, on vas je pregledao, a ja jedino da sam vrač pa da znam šta je. Ne može ovako, da vam kažem nešto, morate da u svakom slučaju idete tamo gde su vas uputili, znači kod ortopeda, kod ortopeda. Pa jest. A odakle zovete inače? Znao sam da zove. Pa tamo ima tih. Kako ne? Jel mogu ja da dođem kod doktor izbog venama? Može, uvek. Doktor Drašković kod... Nisam čuo. Nismo čuli. Znam, a ko je način doći do njega? Način, ako ste ono sad u autobus, Hram Svetog Save, naći ćete tamo adresu na internetu, daći će vam neko i pravac kod doktora. Ili se javite telefonom da zakažete, već kako to ide. Razumete?
Hvala puno na uključenju u svakom slučaju. Hvala vam puno. Javio se ljudi, tište i problemi. Ovo je vjerojatno stariji gospodin u pitanju. Jest. I onda su te, gomiluju se ti problemi. A znate koliko oni imaju tih problema? Baš zato što se to godinama ili decenijama iz raznih razloga zapušta i dođe. Čovjek ima 70-80 godina i sretne se sa nepremostivim problemima koje, nažalost, morate rešavati. Ne jednog pacijenta sa 80 godina sam morao da operi, 80 i više, u proširenih vena, iz nužde. Zato što ili je u pitanju tromboza koja se širi na duboke vene, ili neće ortopedi da ugrade veštačko koleno ili kugden dok ne reši problem vena. To malo deluje tužno, ali... Doktore Draškoviću, ima li leka ovoj bolesti? Ima, kako da ne. Kako se leči? Koje su to nove metode? Lek u lečenju uopšte ove problematike, adekvatna prevencija. Što više hodanja, što više šetnje, izbjegavati stajanje. Ako je posao takav da se mora stajati, moraju se nositi preventivne čarape. Ako se zna da postoji genetika, onda posebno treba da se obrati pažnje na to, naravno. A ako dođe do toga da nastanu problemi sa proširenim venama, moraju se lečiti. Ima tu dve vrste lečenja, ili nehiruško, odnosno hiruško, treće ne postoji. Nehiruško lečenje je nošenje elastičnih čarapa uz odgovarajuće venotonolitike, znači lekova za jačanje zidova vena. Frapantno je koliko, na primjer, samo jedna upotreba nekih lekova može preko noći da vam odstrani tegobe koje ste imali, tipa grčeva, teških nogu. To govorim o onim venama koje su blago, nisu komplikovane, bez komplikacije. Ajte kod ti grčeva, kako to ima, znači direktno... Uzmete, pa grčev, da. Zaostajanje krvi, taloženje nekih štetnih materija u prošlih dabome i vrlo često pacijenti noću, to vam je tipičan, pacijenti noću imaju grčeve, stegne, list i to pravi užasne tegobe, neprospavane noći, bolove i tako. I vi nekoj bakici napišete Detralex ili Flebod i ona uzima par dana, naravno to treba uzimati duže, i ona se preporodi. Doktore, grčevi su nestali. Jedna blaga terapija, ali kad se razmišlja i kad se uloži trud, a usput ako u toku dana, dok je ta bakica ili deka na nogama, ako nose elastične čarape, znači elastične čarape imitiraju operaciju, znači proširene vene, pre nego što ustanete, obojete elastičnu čarapu, ne dozvoljavate da se vene proširene napune krvlju, one ostanu tako stišnjene, da kažem, na nekoj normali i nema tog efekta zaostajanja krvi i nema te goba koje nastaju zbog zaostajanja krvi. I kažem, ako nosiš elastične čarape, piješ ovaj lek, pakao života koji se zove teške noge, umorne noge, oticanje, grčevi noću, lako mogu da nestanu. A druga ta metoda. E, ajmo sad ovako, pošto gledam na... To su nehiruške metode. Ajmo na hiruške. Ali ako je za hirurgiju, onda hirurg mora dejstovati. Dve su vrste operacija. Jedna je klasična, a druga su ove metode bez reza. I jedna i druga vrsta operacija imaju za cilj da usmere tok krvi iz bolesnih proširenih vena, da usmere da krv teče kroz duboke vene. Odnosno da se uzročno spreči nastanak proširenih vena. Malo čas smo i onoj animaciji smo videli da je suština priče slabozidova vena, vraćanja krvi iz dubokih vena, bilo kroz preponu, gde je ušće glavne površne vene u duboku, ili kroz one vene spojnice u podkolenici ili nadkolenici. Mi to moramo da rešimo. Kod klasične metode, rez gore, dole, u preponi na članku, odstranjivanje te vene, taj stripping, i podvezivanje i odstranjivanje svih proširenih njenih pritoga. Doktore, se to radi u opštoj anesteziji? Nekad se to radilo u nekim vrstama anestezije, tipa opšta anestezija, spinal, epidural. Ja po meni, danas je to zločin. To se radi u lokalnoj anesteziji, tumescens lokalnoj anesteziji. Pa jel boli? Ne. Ne, pacijent može da ustane, nikakvih bolova nema. To je pitanje za sve one koji su
kandidati za tu vrstu operaciju? Apsolutno, to u svetu, to bi bio doktor koji bi radio operaciju vena u opštoj anesteziji, bio bi kažnjen. Prvo, ne bi palo na pamet nikome da radi, jer to nije u redu da se radi pored mogućnosti. Vi ste videli na onoj animaciji kako se nacrtaju proširene vene. Kad se nacrtaju proširene vene, pacijent legne, duž tog crteža, kad pacijent legne, te se vene isprazne, ništa se ne vidi. Retko kad vi vidite te proširene vene kad pacijent legne. Duž tog crteža, nekim pumpama, ubrizgavamo taj rastvor sa anestetikom. Ima tu još neki drugi stvari, adrenalina, bikarbonata, sve ima svoju svrhu. I te vene praktično se kupaju u tom anestetiku. I to je anestezija za svaku vrstu hiruških procedura. Čak se i klasična operacija može, ja bih danas rekao, i mora raditi. Zaista mislim da je ovo zločin prema zdravlju ljudi, da vi zbog proširenih vena pacijenta vodite u opštu anesteziju ili da mu bodete kičmu, bilo da je spinal, bilo da je epidural. Znači, to je anestezija koja je i za jednu i za drugu vrstu hirurgije. Kod klasične hirurgije, rekoh, fizički se odstranjuju proširene vene, a kod ovih drugih metoda to se radi na jedan drugi način, praktično imitira se klasična operacija vena. To su te operacije bez reza. U zavisnosti od generatora imate operaciju radiotalasima, operacija laserom i operacije vodenom parom. E, to je nešto potpuno novo. E, to jeste novo, ali princip je svuda isti. Glavnu venu koja je odgovorna za sve ovo, mi umjesto da je odstranimo, kao kod klasične hirurgije, mi je zapušimo. Kako je zapušimo? Visokom temperaturom, pravimo opekotinu u njoj i ona praktično se pretvori u jednu fibroznu vrpcu, jednu vrpcu, ožiljnu vrpcu. Ona je na mestu, ne može krv da teče retrogradno, znači povratno iz duboke vene, i to imitira klasičnu operaciju, a efekat je isti ili vrlo sličan. Ona je na mestu, nije odstranjena, zapušena, nema vraćanja krvi i mi postižemo ono što želimo. Neko želi da se uključi, imamo još vas za neki 20-30 sekundi, recite, molim vas, moramo sad da budemo jako kratki, izvolite. Halo, izvolite. Ako ste sa nama, izvolite. A ako niste, onda ćemo nekako da pričamo još malo samo o toj prevenciji. Šetanje, šetanje, šetanje. Šetanje, pa dobro je. Hod je najbolja prevencija proširenih vena, jer pomažemo toku krvi. Mišićna pumpa, mišići svojim radom, stezanjem guraju krv. I to je veoma, veoma dobra prevencija. A ono uveče, počinje neki lep program, neki dobar film, pa čovjek se uvali u fotelju, stavi onako tabure ispred i neko jastuče fino. Kako da? Pa digne malo noge i ovako, je li to isto dobra prevencija, doktor? To jeste nešto prevencija, dobra i u fotelji i u krevetu. Je da? Svakako, svakako, lagano podignute noge. Imamo još ovako puno mi tema koje ćemo da, neke ćemo da obnovimo, doktor. A samo za vodenu paru da vam kažem. Ajde za vodenu paru. Jedna rečenica. Sve ove metode visoku temperaturu koriste da bi napravili opekotinu, zapušili tu venu. A vodena para je nešto što je hit u svetu, savremeno. Vodena para je ekološka terapija, nema boljeg provodnika toplote od vode, tako da ono što je u svetu standard, polako će postati i kod nas. Generator vodene pare, za pravljanje vodene pare pod visokim pritiskom i visoke temperature, nažalost, ima malo. Možemo samo da prođemo kroz ovo, ja ću blic pitanja da postavim. Ajde. Te može? Mogu. Gde smo mi danas kada je ta metoda u... U vrhu sveta. Kakva je oprema potrebna za tako nešto? Imate li to opremu? Pa naravno, sve što u svetu postoji. Kakvi su prvi rezultati, doktor? Fantastični. Dobro. Koliko je ova metoda efikasna, doktor? 100%. 100%. Da li je samo operacija komforna za pacijenta, doktor? Jeste, jeste. Pacijenta odmah ustaje. Da li je bezbedna, doktor? Jeste. Jeste. Koji je princip metode? To smo rekli. Princip, rekao sam, zapušice. Znači, visoka temperatura, visoki pritisak vode, to je vodena para, napravi se opekotina, zapušice. Pacijent ustaje i ide. Doktore, ekološka terapija, nešto, ekologija. Ja ne znam šta da vam kažem, osim da sam fasciniran vašom pričom, vašim načinom, i ja verujem, ako to tako može se kaže, da pacijenti koji kod vas dođu u vaše ruke, one su pola postave sredili. Jer neka ta vrsta optimizma, taj način i odnos porodičnog lekara
prema svom pacijentu je strašno važno, čini mi se, i neguje se u nekim sredinama, recimo poput Amerike. Jedan naš prijatelj ne smije da dođe ovde, kaže, ja izgubit ću sve svoje pacijente, oni samo kod mene dolaze. I nikada nije bio naš čovjek, koji se tamo ženio. I ima svoju ulicu, ima svoj rejon gde radi, on je porodični doktor. Ali zbog tog jednog odnosa on ne može da ode iz te ulice ceo svoj život, jer tamo je zbog određenih ljudi koji njemu veruju. Ali i kod nas je tako. Vi ste to isto poverenje stekli. Ali Neše, hvala vam, ali i kod nas bi tako trebalo da bude. I sve naše knjige i sve naše priče po svim medijama pričaju to. A da li je tako? Da pustimo i pacijente da sude. Doktore, ide sada nova vlada. Imate li neki savjet za našeg budućeg? Nova vlada. Nova vlada. Pa kao, ja mislim... Sad se pravi vlada. E pa ne, nego te sad pričamo o nekim stvarima koje se tiču onih ljudi koji u okviru toga sistema mogu da utiču na neke stvari da se konačno malo rastresu, potresu, da se promene na bolje. Ja sam siguran, Neša. Ministarstvo zdravlja. Ja sam siguran, Neša, kao i vi, da su sve to najveći dobročinitelji ove zemlje, da svi oni vole ovu zemlju i da rade ono što je najbolje za ovaj narod. I ja hoću to da verujem. Ja sam dugo bio režimski čovek u vojsci, ja hoću to da verujem da je tako. Kako vi ste režimski čovek? Pa radio, ja sam pukovnik u penziji. Vi ste pukovnik, ja. Ili pokojnik, sve jedno. Nemojte. Ajmo ovako da se dogovorimo, da sledeći put malo ponovimo priču o onome što je takođe jedna od nekih najužasnijih mogućih problema koje ljudi mogu da imaju, koji sede kao nas dvojica sada, evo dva sata non stop. I onda smo imali tu priču, ali sve te priče koje se ponavljaju su zarad onih koji će možda po prvi put čuti neke stvari, tiče se šuljeva. Pa nije opet, doktore, doktor opet. Pa koliko su... Ja sam mislio da će to venama. Ne, vene, znate kako to ide. Pa prvo... Dosadit ćemo nešto ljudima. Ne, nećemo dosaditi ljudima kada biste znali samo koliko melema, koliko je tu agresije, kad je ta vrsta marketinga u pitanju, koliko ljudi padaju na... E, ako vam samo kažem da je jedan Nikšićanin prevario svog najboljeg druga tako što mu je rekao da je najbolji metoda soc od kafe na šulj i da će to da ode kod Nešeno, i onda je on otišao ovako raskrečen nekako do bulju do lekara. Znaš šta mu je rekao da doktor? Pa da je budala. Ne, rekao mu da ima put i pade u pogledu u kafu. Da. Ali čajevi su dobri za šuljeve. I to ćete vidjeti na televiziji. Ja to gledam te reklame. Hvala vam puno. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama. Mi se malo šalimo. Možda malo poštenije pričamo, ali teme su žestoko ozbiljne. Sami to znate. I sami vi koji imate probleme, vi koji nemate probleme. A vi koji nemate probleme, upravo to. Nemojte da ih imate ako se posluša poneki savjet. Meni je bilo izuzetno drago da smo bili danas zajedno i sutra ćemo ponovo. Prijatno. Doktore, hvala. Hvala i vama, Neša.